kažu da zelena boja ova privlači komarce, ali boga mi, večeras će da privuče i pandu. Ali je privučila, privlači muve. Pa i komarce i muve, a boga mi od večeras i pande. Da, sva sreća, nisi na zemunskom keju, inače bi radila samo ovako. Šta, lepo izgledaš, jel si imala neki drugi, šta će muž da obuče večeras? Dobroveče, dragi gledalci, dobrodošli još jednu emisiju Pitam za druga. Ja se plašim što je ona obučena ovako. Zašto? Zato što posljednji put kad si tako nešto zeleno nosila, mislim da si skršila neki BMW M3, je li tako? E, imala sam ove štikle baš. M4. Imala sam ove štikle. Nešto mi je zeleno bilo, sjećam se da je to, pošto je taj klip obišao ceo svet, ono... U ovim štiklicama sam vozila, tako da večeras će da bude ludo, brzo i nezaboravno. I nezaboravno. Ludo i brzo, što bi rekla pesma Party Breakersa. Dobroveče, braći i britanice, dobrodošli u emisiju Pitam za druga, fluorescentna Ana Radulović. Možda za nijansu više sija i šljašti na Instagramu, ako odete i zapratite pa pogledajte. Tamo u raznoru... Ti nije vruće? Samo me to zanima. Nije. Nije ti vruće? Ne, čovjek sam se nešto smrzla, razmišljam skroz da se zakopčam. Da li si ti normalno? Šani se, lepo izgledaš. Hvala, također. Kao da je nešto onako formalno da treba da se desi itd. Tako se i slažemo, da, vidiš? E, to je to. Da, je to, to je ta priča. Dobro večer, dobri ljudi, dobrodošli u još jednu emisiju. Finalna nedelja i otprilike neki sam završetak, kulminacija, presabiranje svega onoga što se izdešavalo u prethodnih 10 mjeseci, kako kod nas, tako i kod zadrugara, a mi, naravno, samim tim sve to što se kod njih dešava, gledamo, komentarišujemo zajedno sa vama i donosimo taj krajnji sud. Dakle, bit će najspektakularnije finale zadruge. Zašto? Zato što je vrlo neizvesno. Ali baš neizvesno, da. Baš neizvesno, ništa se ne zna. Ja sam nešto računao i komentarišao, pričao s ljudima i ovdje kada ih uključujemo, niko apsolutno ništa ne zna. To je još zanimljivije. A da, to je to. To mu daje tu neku čar, draž. Ja sam baš okačila na Instagramu danas da vidim što se tiče mojih pratilaca ko su njihovi favoriti i mogu vam reći da je neizvesno, da su baš mišljenja podeljena, ali eto, zovite večeras na 0677300300, pogotovo vi koji imate favorita i koji znate ko će pobediti. Da. Inače, eto, pošto se zadruzi bliži kraj ove sezone broj 4, samim tim nekako se pretpostavlja da ćemo i mi malo otići na neku pauzu, vidjet ćemo. Ana je to preozbiljno shvatila, te je obukla ovaj sako. I ako nemate svu propratnu opremu u vašim automobilima, tipa onaj trougao ili prsluk za one vanredne situacije, Ana će biti tu. Pozovete Anu kad idem na put, tako je. Ona kaže, gdje ideš, idem tu i tu, odatle dotle, dobro, ona dođe, bude tu, iako ne daj Bože nešto, ona izađe iza i ovako stane, ili razumiš, kapira. Samo stojim ovako. Stoji iza auto. Ne moram čak ni pravim trogo, dovoljno se vidi. Ajde ovako. E, bravo. Zeleno je svuda zeleno. Super je, super je sve. Super je sve. Red Radio 937, kuće dobre muzike. Ako ništa drugo, tu uvijek možete slušati vrhunsku pesmu ili pesme. Da uživate dok radite, dok se vozite kroz grad, dok učite, dok meditirate, dok spavate, dok vodite ljubav i ništa god drugo radili. Nema nekih dosadnih govornih programa, isključivo dobra muzika i vozi tu priču konstantno od samog postanka. Subotom, DJ-evi za vas vrte muziku. To je sve što treba znati ako vam se ne izlazi nigde, jer evo, ono, kao brojke, pratite statistike, ko, koliko, šta, napravite žurku kod kuće za minimalan broj ljudi i pustite top radio. Da. A ako vam se ništa ne sluša, ako vam se nigde ne izlazi, ako vam se ništa ne gleda, onda uzmete da čitate. A šta biste čitali ako ne Red Portal? Red Portal, tamo piše sve što vas... zanima i sve ono što niste znali da vas zanima, ali i ono što vas ne zanima. Šta radiš to? Pa ti često snimaš spotove, pa ti ja sad pravim ovu priču. Gledajte večeras. Ne, ali čekaj, uđi malo s kranom, još tamo do nje. Gledajte večeras emisiju Pitam za druga, biće jako zanimljivo, puštamo sve preglede danas, sve ono što se dešavalo juče, puštamo sve predloge, vi ćete glasati. Ajde, požuri, preznojam se. Vi ćete glasati za pred... Je, u njoj je lepo, vrati meni ono, a. E, mogu ti reći, pozvaću te tako da kad treba za neku pomoć na spotu... Može, 100 evra. Možeš da... E, to, može. 100 evra, sad je pauza, vrati. Treba će. Treba će hinta neka se napravi. Rekli smo vam, Red Radio, Red Portal, Top Priča, Apollon, Donja Crta Movies, preko 15.000 sati sadržaja, što domaćih, to i stranih filmova i serija, sve je prevedeno na srpski, minimalna mesečna pretplata, raspitajte se kako da dođete do vašeg Apollona.
Ana je svog našla, evo me, tu sam. Skeč. Reciklomat Globaltel, može fotka da vidite kako to izgleda. 1 od 25 za sada, broj će se verovatno povećati. Jer je akcija fenomenalna. Ovo ovde rupa koju vidite ovako uokvirena na belo, tu ubacite određenu vrstu ambalažu, u zavisnosti od toga koja je ambalaža u pitanju, dobijate i određeni novčani iznos. Nakon toga možete da iskoristite taj novac da dopunite karticu mobilnog operatera Globaltel ili da dopunite karticu za javni gradski prevoz. Ono se tu moraju od ovog hlađenja, majke, nije lako uopšte. Jesi, a? Majke mi ti kaže. E, ako ne želite ni jedno od ta dva, onda možete donirati taj novac fondacijama Novog Đokovića ili fondaciji za mlade talente grada Beograda. Top stvar, Globaltel, mreža u usponu, obratite pažnju na njih. I što još treba kažemo, da, treba kažemo da... Mogu ja. Ćemo vrlo brzo... Ja ću da ponesem. Nekome ovo dati. Da. Sad, zovite, prijavite se za kviz da igrate i večeras, 0677-300-300. Pažljivo pratite sve što budemo puštali jer ćete to isto i odgovarati u samom kvizu, kao i naslove koji će ići na dnu ekrana. A kao i svako veče, pa i ovo veče smo odvojili 6 naslova za vas. Hoćemo odmah da čitamo naslove? Da, da. Hoćemo? Da pročitamo naslove, da vam prezentujemo otprilike i da vidite šta se to juče dešavalo. Dakle, u ponedeljak je izbačeno ili ti ispalo voljom vašom, voljom gledalaca i glasovima publike, dvoje finalista, Ermina i ova Teodora. Dobro. I onda sam ja mislio će i juče biti isto tako, međutim ne, juče je bila posljednja žurka u Zadruzi, znači ono, idemo, tamo su se neke ratne sekire zakopale, neke ljudi su se dogovorili da nastave svoj život ljubavni i nakon realitija, kad ono, međutim. Juče je još bilo zanimljivo što su se bivši zadrugari obraćali trenutnim zadrugarima, finalistima, tako da to će biti zanimljivo da gledamo u pregledima dana i da naravno komentarišemo sa vama šta su oni rekli, ko je kome pomrsio konce, ko je šta pitao, ko je koga bocnuo i ostalo. Da, oni su postavljali se pitanja, ovi su naravno odgovarali, tako da vidjet ćete i to, nemojte ništa se sekirate. Sada listamo naslove i otprilike vam najavljujemo još neke od situacija koje će se večeras tokom pregleda dana komentarisati i koje ćemo zajedno gledati. Idemo na prvi naslov, dosta zanimljiv, Ana, molim te. Kaže, uhodiću te zauvek. Maja nije htjela da prihvati raskid, sela na Janjuša, čim je poručio da će ostaviti nakon superfinala. Eto, što ovo je mogo da bude jedan sporazumni raskid, da njih dvoje, da neko od njih dvoje makar malo razuma ima, ali totalno su, eto, to je jedna od prvih stvari koje su izgubili tokom ove zadruge 4. Ne možemo njih to očekivati. Ja bi im nalepio po jedan GoPro ono na čelo, razumeš, jer mislim da će oni tek sada podivljaju. Maj na čelo. Pa ti nije žao za GoPro? Dobro, da. Dobro, da. Nemoj, prva vrata na koja bi naletela bila bi bape. Od prilike. Da, nećemo to da uradimo GoPro, ipak 700 evra, maturi 800, koliko je. Idemo dalje, gledamo naredni naslov da vidimo šta je to još bilo zanimljivo, šta smo odvojili. Koji glas? Njoj odgovara uloga žrtve zbog plasmana. Đedović je raskrinkao Paulu i Frana i otkrio da sve vreme zavaravaju narod. Zadrugari skočili na njih, nastao, naravno, haos. Normalno, nastao haos po ko zna koji put i ove godine. Inače, evo, prepoznat će osoba koja se obraća sada, koja se negdje udubila, gleda. E, sad, ne znam jesi čula, kaže, samo momena. Njoj odgovara uloga žrtve zbog plasmana. Đedović je napao Paulu, raskrinkao Paulu i Frana i onda su svi ostali napali njih dvoje i nastao je haos. Jer obično je poznato da, razumeš, kad zadrugari skoče na nekoga, on automatski izgubi ulogu žrtve, je li tako? Tako je, znači kad te napadne 50 ljudi, ti nisi žrtva više. Nisi uopšte, znači tu tad prestaješ da budeš žrtva. E, dobro. Bravo, Đedoviću. Idemo mi lagano, ali sigurno dalje. Super si im to pomogao. Idemo dalje, gledamo naslov naredni. Mogla bih da budem sa njim kada bih se potrudila. Miljana smatra da je samo kilaža koči do ulaska u vezu sa Mišelom. On je srušio snove. Nisi moj tip. Da, nisi moj tip 400. Miljana nikako da skapira, Milja, naša draga, nikako da utuvi u glavicu svoju lepu. Da nije do viška kilograma, nego do manjka dasaka. Kapiraš? Znači... Može jedna Milja, molim vas. Misliš da je vreme za njim? Sad je idealno vreme. Misliš da je pravo vreme? Da. I si jebeno mater. Pozdrav za naše majke. Sad je bilo pravo vreme, definitivno. Sad je bilo pravo vreme. Hoćemo dalje, idemo dalje, gledamo naredni naslov. Objava rata. Mina i car ponovo postali neprijatelji. Ona mu prebacila Jelenu Pešić,
o njoj Mensura i Mišela, Vrbaški napustila emisiju u suzama. Da, eto, nije dugo trajalo, znači to kao izvinjam se Mininoj obitelji, svašta sam rekao, želim da se iskupim kada budem izašao, bit će sve okej, ovo ono, volim je, nastavit ćemo naš život dalje. Znači, nevjerovatno, i onda sinoć, da vam ne spojlujemo, vidjet ćete ako niste uspjeli da ispratite, ako ste ranije legli i niste gledali žurku, šta se to dešavalo, tresu se garderober. Ma ceo dan sa njima šta se dešavalo, on se pet puta pomirio i posvađao sa njom. Tako je, tako da ovaj, caru fali, tačno još jedan, ono, kao objava rata kao, znači, tačno mu još jedan incident fali, da se objavi na koliko rata će moći da otplati 50.000 evra. Jer mi zna je on na ivici da bukvalno posljednjih dva dana napravi eksces neki. Pa nije nemoguće da ti kažem. Ili da zapali, što bi definitivno bilo dosta zanimljivo za gledanje, morate priznati. Nemamo ništa protiv njega, nemojte mi slati poruke. Što imaš protiv cara? Nemam ništa. Imam Jelenu Pešića protiv njega. Gledamo naredni naslov. Ne perem se od Tare, ona se pere od mene. Ivani ne dajem lažnu nadu. Šas se totalno pogubio svojim pričama. Milica Kemes ga isprozivala zbog onoga što radi bivšoj supruzi. Da, dobro, mislim, ako baš toliko neće da se opere, probajte one kanestene, ono šta se već maže možda od toga. Inače, čuo sam nešto, Ša ima jednu sličnost sa Cristiano Ronaldom. Stvarno? Da. Koju? Totalno su slični, ne možeš da veruješ. Ša svaki put kad spomene Ivanu, njoj tržišna vrednost padne za 4 milijarde. Tako da je super je radi marketing. Gledamo još jedan naslov. Poslednje za večeras. I tu završavamo ovu priču. Nećeš dok sam ja živ. Nadica se odala, misli da je buduća pobednica Zadruge 4. Janjuš odlučio da je spreči da se digne na tron. Napred Dicena kaže, nećeš dok sam ja živ, izgovorio je Janjuš. Znači planira. Što verovatno znači da ipak stvarno neće, ili zapravo ona hoće, jer znaš ono, Nadica poslednje umire ono. Jaj, da. Da, e. Sve ovo još mnogo toga pregleda. E, samo sekund da ti... Ne možete! Moram! Ja, ti si malo pre spomenuo pauzu. I odmor, i mene je to onako ponelo. Ja sam večeras sebi našla zamenu. Zamenu? Ja večeras odmaram i ja ću večeras biti gost. A umeđu vremenu naći ću i zamenu. Ma, evo ga, među vreme. Ja sam našla zamenu. Biću gost. Za 10 sekundi sam na mesto gosta, a ona ulazi. Ne. Kako sad ne? Ne. Ali želim da odmaram. Ne. Odmorit ćeš. Odmorit ćeš. Najćemo ti znam. Samo proverim prvo ili može to. Možemo pre toga poslušati moju omiljenu pesmu. Hajde, hajde. Dogovorit ćemo se. Pustite pesmu. Istina da odbijemo da. Istina nam je omiljena stvar. Ovo je jedna jedna, jer kako igra, osjećam se kod divljak.
Kako se ne sviđa, kako se ne sviđa.